Mnogo toga nam je falilo 2020. Nadamo se da će 2021. da se vratimo u kako mediji nazivaju staru normalnost. Da li će biti, pitanje je za neke druge ljude. Što se tiče folklora, nedostajali su koncerti. Sa nama Slobodana Simić iz Abraševića. Kako je Abrašević pre svega prošao kroz 2020. i što se tiče zdravlja, a i što se tiče planova koji su, nažalost, pali u vodu? Prvo, dobar dan vama i vašim gledalcima. Pa evo, nama je 2020. godina bila jako važna, bitna, to nam je bio jedan veliki jubilej, tada smo slavili 100 godina postojanja društva. Sticajem okolnosti znamo svi zbog čega nismo mogli da proslavimo sve to, ali početkom 2020. mi smo imali dva jako lepa koncerta, imali smo mnogo, mnogo planova za celu godinu, što se tiče i nastupa i turneja i svega, ali to je sve, da kažem, palo u vodu, odnosno sve smo to odložili za neko bolje vreme. Ja se nadam da će možda od polovine godine krenuti malo normalizacija života i svega, da možemo da nastupamo i da prezentujemo ono što smo radili svih ovih godina. Što se vežbanja tiče, kako sada stoje stvari? Jedno vreme nije bilo dozvoljeno zbog kontakata, kako sada to sve izgleda? Pa evo, mi smo sad kad je krenula škola, kad su dečica krenula na nastavu, mi smo krenuli sa probama. U saradnji sa sanitarnom inspekcijom, moram da napomenem da smo uveli mere, sredstva za dezinfekciju. Naravno, kod nas je nemoguće vežbati sa maskom, ali možemo držati rastojanje, koreografije pojedine to i dozvoljavaju, naravno i vežbice. Tako da deca se polako vraćaju u formu, vraćaju se na probe. Gledamo da to još više omasovimo i da možemo polako da pripremamo neki program za neki nastup. Šta kažu igrači, šta im je falilo? Putovanje, koncert ili druženje? U principu to su sve deca ovde iz grada i oni se druže i posle proba, što je pozitivna strana folklora. Ali naravno, da bi sve to upotpunili, nama fale putovanja. Fale nam koncerti nose sa sobom neku pozitivnu energiju koja drži dugo igrača i posle nastupa, tako da bukvalno deca čeznu za nekom dobrom turnejom, da kažem, i da izađemo malo preko granice, uvek to donosi neku pozitivu i mogu reći da igrači više uče kad negde odemo. Ako epidemiološka situacija dozvoli, šta će biti sa stogodišnjicom? Hoće li nešto od planova moći da se realizuje možda ove, možda naredne godine? Mi smo bukvalno ceo taj program i plan za 2020. godinu zamrznuli i čekamo evo neko bolje vreme da realizujemo sve to. Moram da napomenem da u sklopu svega toga mi smo radili jedan projekat koji finansira Evropska unija i to je prezentovanje srpske tradicije i folklora na prostoru Evropske unije. I to smo uradili u saradnji sa kulturno-umetničkim društvom Juri Vodovnik iz Komarija iz Slovenije, tako da imaćemo jedno 7 lepih dana u Evropskoj uniji gde ćemo prezentovati naš folklor i tradiciju. Isto tako će društvo iz Slovenije biti naš gost ovde gde će oni prezentovati u raznim gradovima u Srbiji njihovu tradiciju i folklor. Šta kaže dosadašnje iskustvo, kako Evropa reaguje na srpski folklor? Pa da vam kažem nešto, najiskrenije to u većini zemalja nije ni nalik našoj igri, nije ni nalik našoj pesmi. Nisam pristrastan, ali jednostavno mi imamo toliko živ i lep folklor, igru i pesmu da mogu samo da nam pozavide. I gde god smo se pojavili i imali nastup i prezentovali našu tradiciju i folklor, to je bilo fenomenalno i stvarno je publika bila oduševljena. Velika je porodica Abrašević, da li ste u kontaktu sa ostalima, kako su oni proveli ovo vreme? Evo da još jednu novost kažem, mi smo s početka prošle godine i čak smo i dok društva nisu radila imali sastanke, mi smo ušli u organizaciju Abraševića Srbije.
U Srbiji ima 17 društava pod imenom Abrašević i sad smo jedna velika porodica, tako da ćemo pred Ministarstvo kulture izlaziti kao jedna organizacija gde ćemo unaprediti naš folklor, igru, pesmu, muziku, tako da imamo dosta ideja, ima dosta posla da se radi, velika je organizacija, svako društvo u Srbiji ima po minimum 150 članova, to kad saberemo je jedna ovako impozantna cifra, pa mislim da ćemo u narednom periodu izaći sa nekim novim stvarima koje smo uradili za folklor, pogotovo za porodicu Abrašević. Struka još uvek nije ni nagovestila kada će biti kraj svemu ovome i kada će mere biti ublažene i neko okupljanje dozvoljeno, ali kada to bude, da li znate šta ćete uraditi prvo? Prvo našim sugrađanima organizujemo jedan lep koncert, tako da vidjet ćemo kako vremenski uslovi budu dozvoljavali i kada ovo bude prestalo, da li će to biti u našoj sređenoj dvorani park ili će to biti na našoj lepoj otvorenoj sceni, tako da jedva čekamo i mi i deca da izađemo i da se pokažemo pred publikom, a iskreno verujem da to i naši sugrađani jedva čekaju.